Dame i gospodo, dragi posetioci, dobroveče. Želim da vas pozdravim u ime biblioteke Milutin Bojić i da vam se zahvalim i u ime našeg direktora, gospodina Jovice Krtinić. Veliko mi je zadovoljstvo što večeras mogu da vam se obratim na otvaranju izložbe sve ove godine i da vam predstavim umetnicu Ljiljanu Stevanović. Ljiljana. Takođe, hvala i ja bih ti sad zamolila da proglasiš izložbu otvorenom. Hvala, Olja. Gospodine, hvala što ste došli i što ste dozvolili da se ovde ovo večer izdešava. Dobroveče svima. Hvala vam što ste došli, obzirom na vreme i obzirom na to da sam ja kratko u Borči, vrlo sam prijatno iznenađena prisustvom ljudi koje ne poznajem lično. Zahvaljivanje ću da ostavim za kraj. O izložbi koju ste već, nadam se, videli i vidjet ćete je malo kasnije, želim da kažem samo toliko da ona je se desila sasvim slučajno, a u stvari, kad se sad osvrnem na sve svoje razgovore sa Oljom o umetnosti i o mom prisustvu u ovoj biblioteci sve ove godine, mislim skoro tri od kad sam se ja doselila u Borču, ništa nije slučajno, pa ni ovo. Olja kaže, a što ti ne bi, a ja kažem, oću. Onda ona zove biblioteku matičnu i ja kažem, zvaće se sve ove godine. I eto, zove se sve ove godine, dakle, ja sam Ljiljana Stevanović, učitelj u PSI, u umetnosti već 15 godina, znači ovo je mojih prvih 15 godina, ko zna, možda sledećih 15 ja nemam vremena, pa sam zgrabila priliku da iskoristim. Dakle, ovde su slike, 39 ima, od minijatura 8x8 do formata 1x60, nastalih od prve, a to je jedino ulje ovde koje ja ljubomorno čuvam sve ove godine i koje nikad niko osim mojih prijatelja koji su mi u kuću dolazili nije video, zato što je to moj neuspjeli pokušaj izraza u ulju. Onda sam ja otkrila mogućnost da mogu da se igram različitim materijalima, uglavnom svime onim što može na neku podlogu da se zalepi. Kao što ste videli ili kao što ćete videti, dominira kanap jer se on vrlo lako oblikuje i lepi, a tu su i drugi materijali. Pa eto, ja kažem za sebe da sam slikar, ali ja ne slikam, ja pravim svoje slike. Sve ovo je uglavnom materijal koji je, može da bude čista reciklaža, pa i moja kosa koja je našla svoje mesto na jednoj slici. Na poleđini tih minijatura kojima ste se poslužili piše ono što je bitno za moju umetničku biografiju. Ovo je moja 27. izložba. A želim da kažem i da podvučem zašto mi na pamet nije bilo da izbegnem, zato što je to biblioteka. Zato što pre nego što je umetnost ušla u moj život, 40 godina je u mom životu postojala samo knjiga. Ulaskom slika u moj život ja nisam izbacila knjige. Kao što sam malo pre rekla, kad sam se doselila u Borču, prvo sam pitala gde je biblioteka. Ja sam dobar član biblioteke, što će Olja da potvrdi, a još sam i učitelj. I meni je biblioteka jedno divno mesto na kome neko može da napravi spoj slike i knjiga. I eto me večeras ovde, i mene i vas, i vas i mene, hvala vam puno. A sad ono, mislim, neophodno, čovjek ništa ne može baš sam. Ja sam mislila da mogu, ali se desilo dobrotom nekih ljudi da nisam sve uradila sama. Dakle, najpre zahvaljujem biblioteci Milutin Bojić, ogranku Borča, što su mi dozvolili da ovaj prostor koristim
4 nedelje, 3 za postavku, 1 za postavku i 3 za posetioce. Doduše, velikodušno su mi ponudili i duže, pa ću ja tu velikodušnost iskoristiti iduće godine za neku novu izložbu. Evo, ja sam se unapred pozvala sama. Za postavku ove izložbe, dakle, za to kako ovo ovde izgleda, zahvalna je moja prijateljica Nataša Marinković, slobodni umetnik iz Novog Beograda. I želim da se zahvalim internet portalima koji su divno najavili moju izložbu. Ovde prisutni gospodin Marko Borčić, Borča Info. Hvala Marko. Leva obala Beograda, sve na jednom mestu. Gospod uopšte ne poznajem, ali su bili ljubazni da to urade. I Bojan Krstić, Lobi, leva obala Beograda takođe. Zahvaljujem svim svojim Face prijateljima koji su me trpjeli sve ovo vreme. Sa hiljadama fotografija, sa priprema, a šta ih tek čeka večeras kad odem kući, to će tek da vide. Ja mogu da pričam 45 minuta, ali ne verujem da vi možete da stojite 45 minuta, pa ću ja ovim završiti i svoju izložbu proglašavam otvorenom.